Ja bih se zahvalio onom velikom projektu koji su nam napravili. Mnogo ljudi je bilo uključeno ovdje. Počinju od gospodina ministra Ivanovića, koji nam je dao riječ u jedan dan i to je bilo zaista ispunjeno. Da prosto ne možemo da vjerujemo da se to desilo, ali sad rekao je u dan, tako je bilo. Pa onda uz to ministru i njegovim saradnicima normalno da se zahvalimo. Gradonačelniku koji je isto bio tu uključen mnogo, koji nam je pomogao sa njegovim saradnicima, ljudima iz vodovoda koji su zaista na jedan korektan način odradili ovaj posao. Jer tu su bili jedno 15 dana ljudi što su radili ovaj, mislim da stvarno to možemo samo da kažemo sve pohvale. Šta znači za vas ovaj vodovod? A voda, šta nam znači voda? Evo tek smo je dobili pa nećemo baš znati toliko, ali mislimo da očekujemo mnogo. Očekujemo, to je život. Život jedino, jer mi smo i dosta zadržali omladinu na ovom selu. Znači, zadržali se ta omladina što možda nije niđe da je bilo kao što je dosta. A sad onda stvarno nemamo šta nego da bude još više.